Koliko često kuhaš tursku kavu? Pa ja skoro nikad. Imam zadatak isprobati kave Don Jerez. I pogledaj šta je sve pošlo po krivu. Prvo sam shvatila da su mi sve šalice različite, a onda sam shvatila da nemam ni džezvicu. Pa je turska išla u ovaj mali lončić, što zapravo nema nikakve veze da sam ja znala da trebam staviti manju vatru na indukciji. 8:36 je uzmi u obzir, ja nisam jutarnja osoba, a ovo je prva kava te. Nakon turske pijem ginseng kavu. To je instant kavica, djeluje okej, miriši slatko. Ajmo vidjeti. Ne volim slatke kave, ali ovdje je problem u tome što sam se toliko ošurila. Kava je fina, ali jezik mi gori. Stavila sam led 2:1 je nešto što bih pila svaki dan. Čisto okej, kavica za popodne. Naravno, kava s kapućinom. To sam morala kupiti, svi su naredali da pomirišu jer jako fino miriši. Ona je za mene više kao poslastica. A ja sam ljubitelj ovih crnih, znaš, kao moj ogrtač. I na kraju sam ostavila dekafeinato. Baš me zanima hoću li osjetiti da nema kofeina unutra. Iskreno, ne bih znala da je bez kofeina. I šta misliš, za koju sam se na kraju odlučila?